Perfecto. Evo ga. Odlično. E, uspeli smo. Dobro veče posle šestomesečne pauze. Dobro veče, Petre. Eto nas ponovo na istoj meti, samo malo ćemo drugačije, jel, sa istim zadatkom. Da. Da. Evo, pre svega da ti čestitam rođendan Hvala vam puno. danas. I na tako taj svečani dan mi otpočinjemo naše novo druženje u čitanju Svetog pisma. A pre svega sada smo na poslanici Svetog apostola Jakova. Jeste, jeste. Znači, hvala vam puno prvo za rođendan. 56, ovako kad se kaže, to i nije nešto, ali kad se kaže još 9 godina do penzije, onda zna da bude onako malo. Da, tako da, percepcija ili ti opažanje, dakle, ugao Da. gledanja je važno. E, dobro, znači, da, jeste i hvala vam puno na ovom uvodu, ali red je, ko što smo prošli put imali da se predstavimo, dakle, uvaženi gledalci, imate zadovoljstvo da slušate i gledate ono što profesorica dr. Zorica Kuburić, dakle, redovni profesor Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, sociolog religije i porodični psihoterapeut ima da kaže u vezi sa ovom temom. A i eto ja malo nešto, psihoterapeut Petar Jeknić, o onome kako nas dvoje gledamo iz naših uglova koji su bitno različiti, kao i nas dvoje što smo različiti, teme koje traju eto u populaciji 2000 godina, a koje u sebi imaju i psihoterapijski osim teološkog značaja. Mi nismo teolozi, ali bi možda bilo značajno na početku reći da bilo je nekih klijentkinja i klijenata koji su dolazili zadnjih meseci i koji su komentarisali uopšte Bibliju, kaže i koju Bibliju ja imam, da li je to prava Biblija? Pa možda ne bi bilo loše da se kaže sada na početku ove naše priče o kojoj će trajati sad kroz poslanice. Prvi put smo imali 72 emisije psihoterapije u evanđeljima. Dakle, da svaka Biblija koju je odobrilo biblijsko društvo, koje predstavlja nadreligijsku ustanovu, koje okuplja lingviste i svih hrišćanskih zajednica, dakle, svaka Biblija koja je dobila odobrenje i piše na svakoj Bibliji, da li spreda, da li otraga, da je dobilo odobrenje, odnosno da je po onome što je biblijsko društvo, da li svetsko biblijsko društvo, da li biblijsko društvo Srbije ili koje god već države, dakle, da je ta Biblija prava. Ne postoji pravoslavna, katolička, protestantska ili neka 15. Biblija, svaka Biblija je Biblija i pažljivo se biraju reči kada se prevodi, tako da, eto, Zorica i ja koristimo dva različita prevoda, Vuka Karadžića Zorica, što je nekako ona se saživela sa tim prevodom, a ja više Luju Bakotića, mada tu je i Emilijan Čarnić i imam ovde i Karadžića za neke stvari koje su, koje kad me zanima kako je to opisivano na nekom starom mjestu. Eto, to sam, ja se izvinjavam, malo je van konteksta, ali ko velim, može biti korisno ljudima Pa da, to da. je uvod. Svakako dobro je da eto, neke uvodne aspekte kažemo. Kad si već spomenuo Bibliju, evo ja čitam ovo je moje sveto pismo iz mladosti. Kad sam negde 70. godine, recimo, kupila ovo sveto pismo, Vuk Karadžić prevod Novog Zaveta i Đura Daničić Starog, ono je izdato u Biogradu piše, izdanje Britanskog inostranog biblijskog društva 1966. Znači od Bravo. te godine. Evo, od tad čitam stalno jedno te isto i sve sam podvlačila i zato sam uzela večeras da to koliko 50-godišnje i više čitanje ostavilo je svoj trag. E, a tad sam bila Simonović, vidiš? Simona Udovica. I kako sam se potpisivala. Da. Dobro. Da. E, pa uvažena damo Kubulić, rođena Simonović. Hoćemo Da. li malo da počnemo sa ovim Jakovom? Možda opet ne bi bilo loše, s obzirom da je sad ovo početak, uvod baš za poslanicu, Jakovlju poslanicu, da kažemo koju reč o samom Jakovu i o samoj poslanici. To Može, biste može. postavili da bi vi to malo bolje, a? Ajde ti od Jakovu, a ja ću o poslanici. E, ja ću onda o Jakovu. Jakov je jedan od, pa, da može se kaže najznačajnijih ili nema značajan manje značajan apostol, ali jedan od prvih pozvanih apostola,
On je rođeni brat Jovana, autora Evanđelja i autora Otkrivenja, kao i poslanica, tri poslanice Jovanove. On je sin, dakle, Zavedejev, i osim Petra i Andrije, njih dvojica su prvi pozvani. Takođe, bio je na nekim mestima gde nisu svi apostoli bili, kao na primjer na gori Preobraženja. On je bio prisutan kao što je bio i u Getsemanskom vrtu. Tako da ovaj apostol je onako, mislim, bio je prisutan i mogao je da vidi stvari koje su se dešavale. Njega je put naveo u Španiju, gde je propovedao i širio istinu o Isusu, o onome što se dešavalo, čega je bio očevidac. Međutim, vratio se tamo negde 60. godina, što znači da je ova poslanica napisana negde tu, negde oko 60. 62. Vratio se u Jerusalim, gde je bio dva puta lažno optuživan. Ja sam zaboravio kako se zove onaj čovjek koji je na kraju bio prvo neki mađioničar, da postavlja neki čovjek koji ga je lažno optužio za nešto, pa se pokajao, međutim, na kraju su i jednog i drugog osudili na smrti i oni su posečeni. 65. godine, ako se ne varam. Posle toga je njegovo telo vraćeno u Španiju, gde je i danas, kako se po predanju kaže, brojna čuda se dešavaju oko njegovih moštiju i tako dalje. Dakle, jedan od onih apostola koji su precizni, koji su i sama njegova poslanica, to ćete vi, je onako supo u kocke, jer je koncentrovana baš onako, nema kod njega mnogo, mnogo razvlačenja u priči, on je precizan, jasan i u pet poglavlja, kasnije to podeljeno poglavlja, u pet poglavlja rekao je mnogo toga, što je značajno i za nas danas, jer vidimo, dakle, da i same poslanice, da su neki problemi koji i danas imamo među hrišćanima, postojali tada odmah na početku. Tako da, značajan apostol. E sad, ja bih vas zamolio ako možete vi ovo poslanici. Pa zanimljivo je sada teološki posmatrati kroz vekove prevođenja i tumačenja Svetog pisma i samih poslanica, kako su mesto stavljali, gde se nalazi u grupi kojih poslanica. I tu je značajno da kažemo da imamo poslanice apostola koje su pisane po jedinim gradovima, kao u kom, na primjer, Korinćanima u Korintu, a imamo i koje su narodu pisane, kao poslanica Jevrejima. I međutim, poslanica apostola Jakova pisana je svim vernicima. I kao što si kazao, nastala je negde 60. godina prvog veka i, kaže, u to vreme istorijski kontekst je bio tako već negativno usmeren prema Jevrejima i počelo je da se događa ono što se posle 10 godina, to je 70. godine, bilo je razorenje Jerusalima. I kaže da je apostol Jakov imao potrebu da svim vernicima iz Jerusalima je pisao, dakle, smatra se da je on bio poglavar Jerusalimske crkve ili episkop, kako bismo to kazali, koji je napisao svim plemenima Izraelovim, ali smatra se da pripada opštim poslanicama, dakle, nije pisana posebnom narodu, niti nekom gradu, nego svim vernicima. I kaže da je ono što je značajno za tu poslanicu, da je iz straha da vera Jevreja koji su već počeli da bivaju proganjani i moralnost njihova ne popusti u tim teškim vremenima, i on je napisao jednu tako jaku poslanicu u potrebi da sjedini kako veru, tako i znanje, kako razum, tako i srce, da im pokaže koliko su dela bitna, a ne samo vera. Dakle, on je tu integrisao i fantastično napisao jednu snažnu poruku da podrži Jevreje, da i vernike, to jest, jer mi znamo da su oni bili Jevreji po nacionalnosti, ali i hrišćani po sledbeništvu Hrista, da im pomogne da se onako integrišu i da budu jaki, jer dolaze teška vremena. Jer evo, i u to vreme već bilo je počelo progonstvo. Tako, da, to što se tiče poslanice. Ali ono što je važno, ne samo što je počelo progonstvo, dakle, od 70. godine pre toga desila se masada i ono samoubistvo Jevreja koji su napadali, dakle, digo se ustanak, ali osim progonstva, desilo se nešto jako važno.
da poslanica se bavi onim poimanjem vere, jer i tada, kao i danas, postoje ljudi koji će bogatstvo, na primer, da smatraju posebnim kao Božim blagoslovom, a onda siromaštvo na neki način prokletstvom. On već tada kaže, i onda ćemo vi ja pratiti kroz tekst, vi opet teološki, ja ću više onaj kroz psihologiju, da to nije podela te vrste. Dakle, odmah u startu je došlo do skretanja malo od onoga što je Isus učio kroz shvatanja ljudi, jer mi smo samo ljudi. I onda on reaguje na taj način da vrati stvar, da ostavi pisani trag ljudima koji su počeli da odlaze malo, koji se bave malo ljudskom logikom, a ne onome što je bila suština vere u tom trenutku, tako dalje. I to baš sad u ovom prvom poglavlju koje ćemo deo toga mi danas da prođemo. Tako da to je meni bilo značajno i to je jedan od razloga zašto sam vas zamolio svojevremeno da to bude Jakovljeva poslanica prva, zato što ako pogledate probleme koje on opisuje, pa ne bi se mnogo razlikovalo ni dan danas, eto 2000 godina posle toga, dakle priroda problema u veri, dakle ovde ćemo čitati. Dakle, vrlo, vrlo je aktuelna, hoću da kažem, nekako kao da je bezvremenska. E ja bih sad, ako nemate ništa protiv, da pročitam barem ovaj deo do kraja 15. reda. Može? Dobro. Dakle, Jakov, služitelj Boga i Gospoda Isusa Hrista, 12 rasejenim kolenima pozdrav. Primite, braćo, radosno razne iskušenja koje dolaze na vas, znajući da kušanje vaše vere donosi ustrajnost. Ali ustrajnost treba da dovrši svoje delo, da budete savršeni i celi, bez ikakvog nedostatka. Ako kome od vas nedostaje mudrosti, neka ište u Boga koji daje svakome bez razlike i nikome ne prebacuje i daće mu se. Ali neka ište s verom, nimalo ne sumnjajući, jer koji sumnja, on je kao što su morski valovi koje vetrovi podižu i razmeću. Takav čovek neka ne misli da će primiti što od Boga. To je čovek neodlučan, nepostojan u svim putevima svojim. Brat koji je iz nižeg staleža, neka se hvali uzvisivanjem svojim, a bogati svojim poniženjem, jer će proći kao cvet travni. Podiže se sunce i toplinom svojom osuši travu i cvet njezin otpade i krasota njezina propade. Tako će i bogati u hodu svome uvenuti. Blago čoveku koji pretrpi iskušenja, jer kad bude iskušan, primit će venac života koji Bog obeća onima koji ga ljube. Niko koji se kuša da ne govori Bog me iskušava, jer se Bog ne može zlom iskušavati, i on nikoga ne iskušava, nego svakoga iskušava njegova žudnja kad ga ona vuče i mami. Tada zatrudnevši žudnje rađa greh, a greh kad je počinjen rađa smrt. Možemo li dotle, pa ako bude vremena ićemo dalje, ali verovatno ćemo ovde, dovde danas. Dobro. E, pošto sam ja kulturan dečko, onda dam ime prednost. Dobro. Nekad ćemo celo poglavlje, a nekad po Jeste. pola koliko se uklopi. Budući da je stil pisanja vrlo zanimljiv, ono što sam ja primetila to je da ima dosta paradoksa. Takođe koristi, ima i aforizme, a ima i ironiju, ponekad podrugljivo. Dakle, da bi što jednostavnije, brže došao do svesti, tako je slikovito opisao mnoge teme koje su ovde značajne. I ja sam prvo ovo što je na početku svim plemenima, to je jasno da se obraća svima, da ima jednu opštu celinu. Onda drugo pitanje jeste radost. Znači, u drugom stihu kaže: svaku radost imajte, braćo moja. Verovatno se tu misli i na sestre, ali vidim, ja proučavala sam ovaj bogomoljački pokret, pa stalno su se bratstva osnivala, iako su tu bile i žene i deca i čitave porodice, ali su se zvali bratstva, pa evo i to je po ugledu na Bibliju. Značajno je meni da naglasim radost na koju apostol poziva, jer znamo da je Jevanđelje, koje smo mi eto čitali lepo, poruka radosti. To je radosna vest. I bez obzira šta se nama događa, ta radost i taj životni optimizam i ta sigurnost je nešto što je jako važno, gde apostol tu
kaže, ali sada u čemu radost? U tome je paradoks što on kaže, svaku radost imajte kada padate u različite napasti, iskušenja, različita muke, nevolje, konflikti, šta god da imamo. Dakle, on kaže i u tim situacijama se čuvajte, imajte radost. Zašto? Znajući da kušanje vaše vere gradi, ovde piše trpljenje, u prevodu koji si ti čitao je druga reč. U trajnost. Dakle, i to je to, ili istrajnost, možda malo drugačiji. A strpljivost kaže Čarnić. Da, strpljivost. Znači, u svakom slučaju izgrađuje se karakter. A onda trpljenje neka delo dovršuje, da budete savršeni, to je neverovatno, celi bez ikakve mane. Znači, vidimo i u ovoj rečenici on ukazuje na celovitost. A ja znam iz pedagogije, naš sistem obrazovanja je uvek insistirao, i to je ideal, da bude celovita ličnost, da se izgrađuje kao celovita, tako da taj duhovni deo on takođe kaže, a to znači bez mane, a to znači moralnost. Dakle, vrlo insistira na moralu i sve ostalo kad budemo čitali, vidjet ćemo, i evo ja ću još ovde naglasiti problem ambivalencije, da kada čovek ima probleme i kad je u tim napastima i ako misli da mu nedostaje mudrost, to je iz 5. stiha, on kaže tražite od Boga i daće vam. Ali nemojte da sumnjate, nego ištite s verom. I sada on dalje opisuje kakvi su ljudi ambivalentni koji i hoće i neće i zna i ne zna i tako dalje. Onda on tu lepo to opisuje i kaže da to dvoumljenje je stvar nepostojanosti karaktera i zato na samom početku traži od čoveka da se onako upregne s dve strane, i srce i razum, i vera koja ne dvoumi, hoće, neće, veruje, ne veruje, nego traži jednu ličnost koja gde je krenula, tamo neka ide, a to je po njemu hrišćanstvo, to jest obraćenje i držanje onoga što su upoznali, posebno oni koji su ga znali, koji su Hrista znali iz prve ruke i sve mu svedočili. Tako da je njihova vera bila nepokolebljiva i oni, makar tom narodu tada koji je bio, očekuju da ta vera zaista bude živa, jer ima dokaze, nije vera na prazno. Da. Dobro, znači za mene ovo je suština psihoterapije, ovo sad ovde što čitamo. Dakle, od drugog reda, kad kaže primite braću radost na razne iskušenja, dakle, mi znamo da je život sinusoida, svako ko se iole malo bavi psihom, jel, ko se malo pita, zna da ne može drugačije, čak imamo i onaj cirkadijalni ritam, dakle, energetsku oscilaciju, imamo izreku bez muke nema nauke i tako dalje i tako dalje. Dakle, život nije linearna funkcija, dakle pravolinijsko kretanje u bilo kom smeru, da li na gore, da li ravno, da li na dole, nego jedna oscilacija. I onda kad smo mi mlađi, želimo kroz liniju manjeg otpora da izbegnemo neke loše stvari, a onda nam se te loše stvari dese zato što smo hteli da izbegnemo, pa onda iz toga uči. I mi na psihoterapiji osnovna stvar koja jeste da sagledamo uzroke koji dovode do nečega kako bismo napravili promenu. Dakle, mi pristupamo u psihoterapiji promeni iz dva aspekta. Prvi aspekt je ono što već smo pominjali, ali ajde, pošto je ovo nova stvar da pomenem opet, ono Einsteinovo definisanje ludila, misli na ludo ponašanje, kada kaže ludilo je kada radiš stvari na isti način, a čekaš drugi rezultat. Dakle, treba nam promeniti način bavljena sobom. A kako? To je sad drugi pristup, kroz, pardon, definiciju zdravlja, koja kaže da zdravlje nije samo odsustvo bolesti, nego težnja ka telesnom, psihičkom i socijalnom blagostanju. Kad dodamo duhovnost, to su četiri aspekta života. Dakle, promena u ova četiri aspekta. I sad, kad kaže primite radosno razne iskušenja koje dolaze na vas, znači oscilacija će postojati kao nešto kroz šta mi zapravo učimo. Tako da psihoterapija ne podrazumeva grdnju, nego podrazumeva ugledavanje šta nisam uradio, uradila dobro ili u čemu nisam dobar, da bih to ispravio. Kaže, ustrajnost treba da dovrši svoje delo, da budete savršeni i celi bez ikakvog nedostatka. Dakle,
Mi znamo kad smo na psihoterapiji da nam je potreban cilj. Anksioznost, depresija obično izgubi cilj. Glavni cilj bude da se skloni simptom. A zapravo simptom je posledica i ne može simptom da se skloni dok se ne skloni ono što do simptoma dovodi. I onda u tom razumevanju suštine nastanka simptoma zapravo se odvija psihoterapijski proces koji klijent uči da mu više psihoterapeut ne treba, nego da bude svoj terapeut i da se bavi svojim problemima na način na koji je to što bolje, osim nekad kad se desi kada će doći kod terapeuta, jer kod zubara ne idemo da nam pere zube. Zašto bi išli kod psihoterapeuta? Zbog mentalne higijene. To neke stvari možemo i sami, ali u ova četiri aspekta. E sad, ako kome od vas fali mudrost, ja sam oduševljen Jakovom zbog toga što aj čik da vidim nekoga da će da kaže da mu fali mudrosti, zato što smo mi obično mnogo pametni i sve znamo. Racionalizacija je mehanizam psihičke odbrane i racionalizacija je moja potreba da ja sebi objasnim nešto. A da li sam ja u pravu ili ne, to je skroz drugi par rukava. Dakle, racionalizacija u odnosu na istinu, na racionalno ili ajde kako god, stoji u istom odnosu kao filozofiranje prema filozofiji. Znači, i sad, kada ja shvatim da moja mudrost meni nije dovoljna, neka traži od Boga i daće mu se. E, ali značajno je da vidim da je meni treba mudrost i da bih ja izašao ne. Dakle, ako klijentkinja dođe na psihoterapiju, kaže ovde, koji daje svakoj bez razlike i nikome ne podbacuje, daće mu se, ali neka ište s verom, ni malo ne sumnjajući, jer koji sumnja, on je kao morski valovi i tako dalje. Dakle, ako dođem na psihoterapiju zato što ajde još ovo da probam, onda bolje nemojmo ni ići na psihoterapiju, jer na psihoterapiju idemo da pomognemo sebi. Dakle, ako imam ja veru autentičnu, da ja mogu, bar da se potrudim da sebi pomognem, ali ako nemam veru, onda imamo problem koji prvo moramo razrešiti, a to je kako da se ja bavim sama ili sam sobom, da ne bih minirao sebe, samom sebi postavljao klipove u točkove, joj, ništa od ovoga, jer mi imamo dovoljan problem u relaciji superego id, superego će stalno kritikovati, prigovarati, jao, pa šta da napišem, pa ovo nije dobro, pa ovo ne valja, pa ovo ovako i onako, a iz ida dolazi potreba za odlaganjem, pa za pravdanjem, pa za laganjem sebe, pa dolazi lenjost, površnost, neodgovornost, nedisciplina, neorganizovanost za sebe samog. Dakle, dovoljan je problem ta unutrašnja struktura ljudske duše, znači, i onda se borimo za jačanje kapaciteta ega, od kojih su svest i telo, dakle, najvažnija dva predstavnika, da može da radi ono što je zadatak, dakle, da dođe do toga da bude autentičan. E, kad dođemo do toga, mi smo već na pola puta ka uspehu unutar psihoterapije. Tako da, za mene ovo, kako se kaže ovde, je 100% psihoterapijski primenjivo i zapravo to se i radi, samo što se ovde govori drugim rečima, u drugom kontekstu, ovde je cilj spasenje, cilj je večnost, cilj je jedinstvo s Bogom, a na psihoterapiji poenta čitavog rada je kako da osoba bude bolja sebi zbog ravnoteže emotivnog i racionalnog, o čemu ste vi pričali malo pre. Ali ista je suština, jer bez ravnoteže emotivnog i racionalnog nema duševnog mira. Tako da, to je ono što se odlično vidi u ovih prvih 5, 6, dobro, do osam redova. Jer ja nisam osoba koja će grditi, ali definitivno osoba koja sumnja da će uspeti u psihoterapiju da uradi nešto je neodlučna osoba, kako on ga i Jakov zove. To je neodlučna, nepostojana u svim putevima svojim. I sad, nemam ja ništa od toga što ću nekome da kažem, ti si neodlučan, nepostojan u svojim putevima, to će valjda osoba sama za sebe da vidi. Da će pod uticajem superega da sebe kritikuje, grdi, omalovažava svaki uspeh, da relativizuje, to je ono čuveno ali. Da, ja jesam osetila ili osetio prijatnost tu i tu, ali ja i dalje imam simptome i tako dalje i tako dalje. Tako da... To je jako važno, možda evo još jednom da podcrtamo, ali neka ište s verom. I šta god radim u životu, ne samo da traži premudrost ili mudrost uopšte, ne treba da sumnja, nego da veruje, jer znamo kad je Isus Hristos lečio, on je uvek pitao veruješ li? Da, da li želiš da budeš zdrav,
Hoće. I onda kaže, idi, vera tvoja pomože ti. Prema tome, bez vere ni Hristos nije lečio, nego ona i nije kazao, ja sam ti pomogao, nego je kazao, vera tvoja pomogla ti je. To Što jeste je tako. definitivno vera ključna u svemu. Pa evo, neko kad krene da ide da završi fakultet, ako misli, ma nema od toga ništa, dovoljno je da mu roditelji kažu, ma nema od toga ništa, kakav njegov fakultet, što sam ja lično čula za studenta koji je upisao, pa onda majka i baba kažu, ma nema ništa od toga, džabe dajete pare, kaže, ne, neće on to da završi. I zaista nikad nije završio, ali ne zato što je nesposoban, nego što nije imao podršku. Nije imao ni samopouzdanje, niti je ni oni nisu verovali, nije ni on, jer da bi on stekao samopouzdanje i poverenje u sebe, potrebno je da to njemu neko kaže, neko od koga on zavisi, neko koga je rodio i očuvao. Prema tome, mnogo je važna vera, jer to je kad neko sumnja, onda poceca krila i ono što može, više ne može. I kad je u pitanju zdravlje. Niko ne ide kod lekara, mislim da ide, pa kaže neće mi pomoći. Pa zašto onda ideš ako ne veruješ da će ti to pomoći? Ne vredi ni lek piti. I to je dokazano. Ako ne veruješ da će ti pomoći. A ako piješ placebo, to jest ako piješ lek koji nema nikakve veze, neki samo bilo šta, a veruješ da će ti pomoći, ta vera će učiniti da se telo isceli. Prema tome, mnogo je važno biti sam sa sobom u dosluhu, da istu stvar hoćemo, a ne jedno hoću, drugo neću. Psihološki tu pričamo o duplim porukama. One su za psihu razorne. Bilo da nam majka kaže idi, ali nemoj, u smislu one knjige ako me voliš, nemoj me voleti. Dakle, te duple poruke koje sami sebi dajemo i mogu i ne mogu, vezuju i čovjek onda ne zna ili će levo ili će desno. Tako da kad se, ako krenemo u psihoterapiju, prvo se to treba raščistiti. Znači, te i sekundarne, imamo primarne i sekundarne emocije i one koje sprečavaju da se primarne iskažu. Dakle, i tu nismo u dosluhu sami sa sobom, to je kao ono, besan je, u stvari je tužan. Kad se pretvori osjećanje nemoći u osjećanje moći, jer kad je besan može sve i onda tako vraćamo ga na početno. Znači, ono što je jako važno u praksi, kada pitam, na primjer, klijentkinja dođu i kažu, dobro, kako biti bolji sebi, na primjer, pa kaže, ne znam, ja sam zbog toga došao na psihoterapiju. Jer se uglavnom klijenti, i to je razumljivo jer su nas to učili od malena, oslanjaju na znanje, a ne na veru. Jer vera je nekako kao neka mitologija, nemam pojma, vlada oko pojma vera i verovanja. Dakle, pa nije religijska vera, religijski strukturisana vera jedina vera. Mi pričamo ovdje i jako ovdje priča o veri čoveka koja može biti usmerena u šta god hoćeš. Jel, ono, idemo da se molimo za kišu, a samo klinac poneo kišobran, zato što logično ako idem se molim za kišu, će padne kiša. Svi ostali su otišli racionalno da se mole za kišu. I tako dalje. Znači, nažalost, u određenom broju slučajeva nisam niti dovoljno sposoban, niti znam kako da se pokrene taj moment poverenja u sebe ili u ono barem gdje ćemo stići. I u slučajevima stalnog omalovažavanja sebe i svojih postupaka i sebe i svojih uspeha ili bilo čega što vidimo da je dobro, zamolim klijentkinju ili klijenta da potraže pomoć psihijatra. Jer ta psihoterapija ili ja kao psihoterapeut ne mogu biti dobar ili nekog drugog psihoterapeuta koji možda može bolje da priđe tom problemu. Mislim, to su sve normalne stvari. Dakle, za mene je jako važno na psihoterapiji da li osoba ima poverenja u sebe, psihoterapijski proces, ne da ima poverenje u mene, nego da ima poverenje u sebe da će biti bolje. Ali to nije ono, to nije autosugestivni moment u smislu svakoga dana, u svakom pogledu sve više napredujem. Ta pozitivna psihologija, svaka čast, ako radi, radi, super, ali ne bavimo se time, nego se bavimo poverenjem da će psihoterapijski proces u konkretnom smislu, dakle ne sugestivno, nego u konkretnom smislu uticati na promjenu odnosa prema sebi, kao što malo pre rekoh, iz pozicije definicije
ludila po Albertu Einsteinu i iz pozicije, dakle, u osmerenje na sva četiri aspekta, telesni, psihološki, socijalni i duhovni. Tako da ta autentičnost, odnosno ta vera, poverenje da ćemo nešto uspeti, nam je jako važno i zapravo podstičemo je iz dana u dan. Koristimo običnu metodu pisanja, šta sam danas uradio, uradila za sebe. U početku to je prijatnost da bi obezbedili da malo hranimo dušu nečim prijatnim i uvek su sitnice u pitanju, zbog one čuvene definicije život čine sitnice. Da, život čine sitnice, ali kad se ta sitnica osvesti. Dakle, kad se ona osvesti. Tako da, eto, to je metodološki obuhvaćeno ovde u ovim prvim redovima, tako da ja nemam više ništa oko ovoga. Hoćemo li dalje? Dobro je, naglasio si da vera nije samo religijski pojam, da je vera opšte ljudski pojam, to jest pripada razvoju i temelju ličnosti. Mi znamo da po teoriji Erika Eriksona prva životna faza jeste faza razvijanja poverenja. Poverenje u život, poverenje u roditelje, poverenje u sebe, pa evo sve do poverenja u Boga. To se stiče u prvoj godini života i vidimo ovde da apostol Jakov poslanicu počinje sa tom verom koja je toliko bitna za sve ostalo, posebno eto i za moralnost. Dakle, počinje od vere i sumnje. I tu smo kazali da sumnja u odnosu na veru, a ne sumnja u odnosu na znanje, jer kritičko mišljenje pripada toj nekoj vrsti preispitivanja novih znanja, ali ne i same vere. Dakle, u ovom smislu koji sumnja, koji dvoumi, koji je u konfliktu da li hoće ili neće nešto što ima veze sa životom, a ne sa istraživačkim metodama koje proverava i tako dalje. Da ne ispadne da sada čovek slepo veruje bilo u šta ili bilo kome, to je druga stvar, a drugo je ovo cilj, kako si kazao, i namera da se nešto uradi, da se bude zdrav, da radi na vlastite ličnosti, to je put celovite ličnosti koja hoće i razumom i srcem da ostvari ono što je njen trenutni zadatak, recimo razvojni zadatak. I temelji su ovo, kako smo kazali, u razvijanju poverenja i vere. E, da, samo još rečenica u vezi sa tim. Dakle, sve razmjeno u smislu traženja optimuma, dakle lakovernost i sugestivnost, dakle nisu pokazatelji vere, nego nedostatka adekvatne granice, kao što je potpuni izostanak vere, dakle sa druge strane odlazak, dakle optimum je nešto što gledamo da razvijamo u različnim razvojnim stadijama, različni su optimum. Tako da, koliko o tome, ajmo mi sad na malo ovaj deo o bogatima i siromašnjima. Kaže, brat koji iz nižeg staleža neka se hvali uzvisivanjem svojim, a bogati je svojim poniženjem jer će proći kao cvet travni itd. E sada to bogatstvo, da se ne shvati pogrešno, nigde u Svetom pismu, bez obzira da li je Stari ili Novi Zavet, Bog pa ni Isus nisu imali protiv bogatstva, nego protiv zloupotrebe bogatstva. Za mene Isus Hristos je onaj potpuni levičar, dakle, za socijalnu pravdu, ne za socijalnu jednakost. Ali gde mi je srce, e, to je dobro pitanje, jer ako se ja uzdam u svoje bogatstvo, onda ću proći kao taj travni cvet koji je, ako se ja hvalim svojim znanjem iz oblasti psihologije, a nemam određeni stepen empatičnosti koji je potreban za ovaj posao, onda ja neću biti uspešan i neću ja imati klijente, jer će biti bitno moje znanje. Ja sam, nažalost, imao u praksi i klijente koji su shvatili da je moje znanje ispred empatičnosti koja je u ovom poslu, pa im se nije baš svidelo kako ja uopšte radim i razmišljam, što je valjda i normalno. I nikakav problem nemam sa tim. Ali jako volim da proveravam sa sobom u šta se uzdam, u koga se uzdam, da li se uzdam u svoje znanje psihologije ili se uzdam
da možemo da prevladamo, ali da prevladamo neke zastoje do kojih dolazi kada je kada se ne može iz figure u pozadinu skloniti određene okolnosti. Jer kada dolazi do patologije, kada je figura aktivna i kada ne može da se skloni u pozadinu, nego stalno stoji tu, bez obzira da li su misli, da li su ponašanja, dakle ne može da se koriguje i tako dalje. Znači, ovde naravno da Jakov misli na materijalno bogatstvo, ali želim samo da malo raširim, ne želeći da dopisujem evanđelju, nego da u psihoterapiji je jako važno u što se uzdamo. Ako se opet uzdam u svoje iskustvo, slepo verujući da samo ako sam ja nešto doživeo, da je samo to istina, onda sam opet u istom problemu. Jer to znači da ja svoje iskustvo držim samo u konfornoj zoni koja postoji i da nema izlaza iz konforne zone, a bez izlaza iz konforne zone nema ni razvoja. Tako da sve ono u što se čovek uzda preko granice, preko mere, bit će problem. Kao i ovde, što kaže, neka se ovaj koji je bez iskustva hvali svojim uzvisenjem, uzvisivanjem. Kako je to uzvisivanje, to zna Jakov. A ja znam kada dođe osoba koja kaže ja ništa o ovome ne znam, ja ne znam kako sebi da pomognem, ali želi da pomogne da mi stižemo do rezultata. Isto kao i osoba koja zna, bez obzira koja je profesija, da li je lekar, da li je redovni profesor na fakultetu, da li je bogat čovek, da li je, ako se uzda ono što zna, znam da će biti problema u psihoterapiji, jer obično to bude prepreka koja zapravo treba da se ukloni da bi se videla šira slika. Tako da, kažem, znači ovde imam i te kako potvrde u praksi da valja nam se uzdati u proces, jer čovek nema konačno rešenje. Ako mi je sve jasno, stojim u plićaku jer vidim prstiće na nogama. Ali ako sam u dubini, onda sva slika postaje mnogo složenija. Mi imamo Dobro. Manje od minut. Da, i taj minut na kraju, ovo što si čitao, da niko kad se kuša, da ne govori Bog me kuša, jer je Bog ne može zlom iskušati i on ne kuša nikoga, nego svakoga kuša njegova slast koja ga vuče i mami, tada zatrudnjavši slast, rađa greha, greh učinja